100-0. Kako molim? 100%, ne 0%, da. Mislim, ljubav muškarca prema ženi, ne, nikako. A ja osjećam 20%. Ja kažem, ne znam, ostavljam mogućnost. Pa ne, vidim, vi svi znate šta ja osjećam. Ja sam rekao, s moje tačke gledišta. Ja majke me više ne znam. Pa da ustani, reci, brad. Pa da ljubim u tebe, u Filipu. Pa ustani i kaži, brad. Pa ne mogu da kažem kad me svi prekrijete i nastavim imate neke teo. Ja sam te malo pitala. Ja ustani, reko, svoje mi se ti napadaš mene, pored svih iza. Ja šta god da kažem, ali ja sam te malo pre stvarno prozvala i dala ti mogućnost da kažeš ti sve, pa ne, ne želim nikad. Ne mogu, zato što Viktorija ovako ima uspešno, koliko si rekao, dva braka iza sebe, pa ima ovaj, teoriju o tome šta ja osjećam, da je namještena ili nije, ona vrlo dobro zna ovaj, kako se mi osjećamo i šta smo se mi to dogovorili. Dobro, niko ne može da uđe ni u čiju glavu.